Vitlejemska bogomajka, osmeh koji greje srca, pokušavala je da se sabere, da okupi misli oko jedne ideje, kako bi donela najbolju odluku o onome što je bilo na umu. Vreme je brzo prolazilo, sunce je sve više naginjalo ka zapadu, a dilema u njoj je bilo sve manje. Mada ni odluka koju je donela, o čemu je još u porodilištu razmišljala, nije bila tako čvrsta da i u poslednjem momentu ne bi mogla da odustane od nje. Razmišljala je šta je još potrebno da uradi, pa uze jedan od onih debljih flomastera i crvenom bojom, velikim slovima na poklopcu nosiljke za bebe ispisa. Beba Marija. Potom uze telefon kojim su se ona i Jovan uvek slikali, pa napravi nekoliko snimaka male Marije koja je spavala u svom kutku pod kopijom ikone Vitlejemske bogomajke koja je visila na zidu. Gledajući u ikonu, Draga skide sa svog vrata lančić sa medaljonom u kome je bila slika iste Bogorodice Vitlejemske i stavi ga bebi oko vrata. Moleći se da sudbina bude milostiva prema njenom detetu uz njene molitve, zatim otvori kutiju za nakit. Isti takav lanac sa medaljonom i slikom Vitlejemske Bogorodice stavi sebi oko vrata, pomislivši: sada svo troje nosimo isti znak. Valjda će nas Božija i njena milost nekada spojiti. I kao da je nešto tera, brzo je navukla svoj omiljeni mantil boje zrele masline, zatim nežno položila bebu u nosiljku, pokrivši je svojom maramom. Noseći dragoceni teret, zaključala je za sobom vrata stana za koji je dugovala više mesečnu kiriju, očekujući svakoga dana da je gazda izbaci na ulicu. Uputila se pravo ka Vitlejemu.